Poželili su ti da na olimpijskim igrama osvojiš medalje, jer je ostalo za što ti onda sleduje nacionalna penzija. Razmišljaš ti ošto to, ne znam, 22, skoro, 23 godine? Pa, definitivno, to je jedan od ciljeva koje bih želeo da postignem. Prvi cilj i prvi ovaj... Prva stvar koju želim iz sporta da izvučem jeste uživanje i nekako taj način života koji je zdrav, koji je ovaj, prav. Definitivno je nacionalna penzija nešto što bih volao da imam u budućnosti. To se dobija na Evropskom prvenstvu, svetskom i olimpijskim igrama. Naravno, oko ranga je i drugačija, ovaj, drugačija i cifra i sve ostalo. To je nešto što mi garantuje da ja od te godine, taj, tačnije 40. nisam na ulici ili gde ne bi ja bio u ulici. Ali opet to je neka garancija da sam u životu uradio to što je trebalo da se uradi. Tako da naravno sanjam o tome, sanjam ja i o medalji, o nacionalnoj penziji i svemu ostalom. Da, ovaj, pitali su te koliko se isplati generalno ovaj, da si atletičar u Srbiji. I da li si razmišljao da pređeš u neku, da uzmeš neki drugi državljanstvo? Pa, nažalost, u atletici u Srbiji nije dovoljno da se bude srednja klasa, kao recimo negde, u nekim drugim sportima, recimo u futbolu. Neko iz druge lige ili treće zarađuje možda više novca nego ja. Ali kada su atletičari pri vrhu, evo recimo kao ja, hvala Bogu da sam sada u toj poziciji kako jesam, onda budu i neke financije, budu i neki sponzori i olimpijski komitet sad potpomaže puno i atletski savez se trudi i tako dalje. Tako da nekako treba biti malo kreativniji, malo možda na neki drugi način dostići do svih tih finansijskih ovaj, realizacija, nego da se samo čeka i da se donese, dobije stipendija, dobije plata i tako dalje. Malo je drugačiji, malo drugačiji način, ali može, ali kažem, treba biti privrhu. Pitali su te, ti još uvijek nisi zaradio sa prvi milion, kada govorimo o dolarima, da. O, ili evrima, pitali su te na što bih potrošio. Aha, milion dolara, na što bih potrošio. Pa evo ovako, prvo... Predložili su te na opijate, ali pretpostavljam... Da, opijate još što god što nećemo spominjati ovde. Ove, pa ne bih potrošio na to, pošto imam ja svoj opijat koji se zove atletika i sport i sve ostalo. Ove, pa ja bih vjerojatno to stavio u štek, pa bi na ovaj... U banku neku u banku, pa bi lepo na, ovaj, na kamatu ja izvlačio sebi ovaj, da imam do kraja života i da moj da ostavim do kraja života. Tako je video, ne znam, vjerojatno bi neku lepu bikinicu sebi napravio, vjerojatno bi... I, pa da. Da, u Srbiji. Volio bi recimo Fruške gore i napravio bi onako kako meni odgovara. Volim Srbiju, volim ovaj, tu gde jesam, puno sam proputovao i tako dalje, ali smatram da tu gde sam rođen, da je to prava stvar. Tako da bi tu uložio. Reci mi, pitali su te šta bi uradio koji posliješ olimpijskom radu. Šta ćeš raditi? Prvo što bi uradio je bi okačio ga na zid. Ovaj, pa ništa, bilo bi mi jako drago. Nekako, pored toga što smatram da je to veliki uspeh i tako dalje, smatram da je to uspeh, životni uspeh. Znači, ako neko ode na olimpijske igre, to je uspeh u životu, to je jako velika stvar. Pogotovo ako uđe u finale, a pogotovo ako uzme medalju. To je, mislim, to je, malo ljudi nemaju dobru percepciju prema tome šta znači uzeti olimpijsku medalju, šta znači uzeti medalju na evropskom prvenstvu. To je, bukvalno, žrtvovati ceo svoj život zarad jednog takmičenja ili zarad jedne medalje ili zarad jednog uspeha. I jednostavno, kada bi to uzeo, znao bi, sad je definitivno kraj i sad sam uspeo, a onda to kraj počinje novi početak, a to je održavanje te forme, održavanje tog nivoa i osvajanje neke bolje i veće i sjajnije medalje. Ako se uzme zlatno, onda nema ništa sa svetskog rekorda. Ali to može da se popada. Kažu da je mnogo teže ponoviti i osložiti. Za koga navijaš? Ne navijam ni za koga. Opet diplomatski odgovor. Da, apsolutno navijam za sve. Uglavnom navijam za one koji nisu favoriti. Nekako jako... Si pišao srpski, čini mi se. Da, ne, stvarno volim kada pobedi neko ko nije favorit, ko je onako outsider. Recimo u svetskom prvenstvu, kad sam otišao na skok motkom, da gledam skok motkom, bi bio i jedan Poljak Vojčanovski koji je bio potpuni outsider, on je tipa skakao 5.70 i nešto, je 5.80, a za medalju treba 5.90 ili blizu 6. I on je skočio 5.70 i 5.80 i 5.85 i 5.90 je skočio u prvom. I kad je skočio u prvom, ja sam počeo da vrištim, meni je bilo jako drago, zato što je, prvo što je moje godište, ono izgleda potpuno onako atipično, kako kažem, otkom nekako izgleda kao konobar. I kažem, bilo mi je jako drago i draže mi je bilo što je on pobedio, nego da je pobedio recimo Renaud Ravinje, koji je skočio 6 metara u prethodnoj sezoni i tako da je mnogo bolji, ali kažem, bilo mi je jako drago. Tako da, uglavnom, volim kada pobedi neko ko je lošiji i ko je u tom momentu izgleda lošiji, ostvari bolji.
Spomenuo sam malo pre Konobara. Koja su mesta na koje ti voliš da izlaziš? Ha, izlasti, da. U Novom Sadu, izlasti su, to su Lazi Talečnik. Pošto je to ta neka naša proslavljena ulica koja ima puno, puno kafića i puno, puno i... ajde da kažem da je efekt nas traje. Pitali ste da li se zavađaš nekom devojkom s krošetalom? Ne zabavljam se. Baš mi je bilo simpatično pitanje, baš sad kad sam pogledao, zato što imam drugaricu u krošetalu, najbolju drugaricu Bojanu. Ti smo njom viđali? Pa moguće, ali ne, ona mi je stvarno najbolja drugarica. Da nije bilo nje, vratno ne bih završio zadnju školu tako kako sam završio. Ona mi je jako puno pomagala, jako mi puno izlazila u susret, tako da ona mi je najbolja prijateljica, definitivno, i ona iskrošedala. E sad, kako su oni to zaključili, stvarno? Ima tračeva tebe? Pa kam da ima? Ali onako, kao na višim nivou, onako kad se... Stvarno ne znam, stvarno ne znam. Stvarno ne znam, nema, još uvijek nisam vjerovatno stigla tog nivoa. Što biti znak da si popularan i da si uspjela? Ja ne bi volao da to tako bude, zato što... živim neki miran život, nostalažen i sad neko zabadan, ovo su moj privatan život, ne pada mi na pamet. A ja kako to držim po strani, držim onako zaštitnički, par puta je bilo i pričaj da predstavim tvoje roditelje, tvoju porodicu, tako da je rekao sam ne, to je moja stvar, to je nešto drugo, mene slobodno, ali niko. Tako da, voleo bi da nekako zadržim tu intimu i zadržim privatnosti, sve ostalo može, ali to ne. I fotografisti za CKM, to sam... Da, to je bilo simpatično, to će izaći u aprilskom broju i trebaju da mi se pošalju fotke da je malo zakačeno na Facebook, tako da svi koji hoće da me vide i šta već, da, pa neka me slobodno doda na Facebook, prihvatno sve. Pitaću ti još nešto, pročitala sam da rekla si da nisi atletičar da bi bio pesač, nekako mi se to nadruva, ili to bila šala, ali nekako pa nije šala, šta je nešto što ja svima kažem, da ja kada bi recimo sad uzao neku medalju, tako dalje, kad bi završio karijeru sa nekim takvim uspehom, rekao sam, meni bi bilo cool i da odem na selo i na selo da pecam po ceo dan, ja znam da sam u životu radio to što treba. Meni je pecanje recimo nešto relaksirajuće, nešto što ukoliko zna da se radi, da je to stvarno prava stvar. Baš tako u nekim periodima kada mi je puno glava svega, kada sam baš sa svim onako pod pritiskom, odem na pecanje sa svojim ujekom, sa svojim bratom, tatom ili kim već. Jednostavno iskuliram tamo sam cijelo prepodne, cijelo popodne. To je nešto što stvarno, ukoliko čovjek zna da uživa u tome, svaki čovjek uživa u prirodi i u svemu ostalom, to je prava stvar. Hvala ti, pa se vidimo u poslednjih igara. Dogovorim.